Dobro jutro, poštovani gledaoci. Meni je ovog jutra jako prijatno, jako lepo. A razlog tome je moj gost ovoga jutra, Peđa Filipović. Čovek koji pleni. Uz njega ide smirenje, uz njega ide ljubav, uz njega ide uživanje. Čovek koji je ekspert za wellness. A kad kažemo wellness, to je zapravo umetnost uživanja. Ja bih to tako definisala. Kako biste vi definisali wellness? Da, dobro jutro, hvala vam na pozivu i dobro jutro svim gledalcima. Upravo to, uživanje u životu, prepuštanje onim najlepšim vibracijama, življenje svog potencijala, rešavanje svega onoga što dođe u naš život kao zadatak ili kao iskušenje, prevazilaženje toga i traženje iz toga pouke zbog čega nam je kao tako došlo. Kako mi ovako rano ujutru da ulepšamo sebi život i dan i da bi nam dan bio onako baš kako treba? Pa za početak da dodirnemo bića koja volimo, sa kojima živimo, s kojima se družimo, da darujemo najlepše vibracije ovog dana, da se dodirujemo, da se masiramo, da se zajedno šetamo, da razgovaramo, da negujemo komunikaciju koja je jako važna. A onaj koji je usamljen da traži one najlepše delove sebe, da prosto tka ono najlepše tkanje, njime boji dan i da se otvori za prijem ljudi koji prosto žele da podele tu lepotu tkanja, jer današnje vreme je tako da teško je biti usamljen. Svako od nas traži neki trenutak u toku dana i treba nam malo da budemo sami, ali to je samo par sati, ajde da kažemo, samoću u kojoj razgovaramo sa sobom, odmaramo se, meditiramo, pravimo neke svoje planove, kreiramo. Na kraju krajeva, onako, potpuno smo sa svojim bićem sjedinjeni, imali smo socijalna bića i treba da se razmenjujemo. Ali ja znam dosta ljudi koji, ajde da kažemo, nemaju nekako intimne životne saputnike, ali imaju sjajne prijatelje, imaju svoje kućne ljubimce, imaju svoje divne komšije sa kojima se druže. Tako da verujem da uvek čovek ako želi može da nađe srodnu dušu i, kako bi to rekli, onu šoljicu čaja, kako kaže Englezi, sa kojom može da podeli dan i da se prosto razume. I da bude lepo, da nekako smo svi navikli, ne znam, i sve više slušam da ljudi se sretnu i onda pričaju o problemima. To jeste sastavni deo života svakako. I mnogo je lepo kad čovjek ima osobu sa kojom može da... Ali nije dobro ponavljati. Ne. Ulaziti i zapetljavati se kao mače u kući. Ne, apsolutno da ne. Mislim da čovjek treba da ima jedno biće sa kojim može da razgovara o tim problemima, a da onako javno baš ne mora da maše. Jedino koliko već nije problem gde treba više ljudi da pomogne. Ali nekako su nas sve, ajde da kažemo, životne situacije i sve tehnike učile da mi treba da vladamo i da vozimo problema, da ne taj problem opsedne nas. Znači, ne smemo da ga potrpamo po tepih, nego treba da ga rešavamo, treba da nađemo odgovor na pitanje zbog čega i treba da razgovaramo. Koliko je teško rešiti problem, pogotovo kada nije do nas? Upravo to. Mi često imamo tu situaciju da kažemo nije do nas, ali ako nešto lično i subjektno doživljamo kao problem, znači da je već naša percepcija toga da on kao takav postoji. Onda je svakako do nas. Ovoga jutra, poštovani gledalci, ja sam se nešto požalila Peđi i on mi je odmah to tako prebacio vešto. Kako si lepa i kako ti lepo to stoji. A ja odmah osmeh onako, ko vidi... Vidi kako mi je odmah izmamio osmih. Ja sam se u trenutku zaboravila na problem. Tako da ako nekog stvarno volite, udelite mu kompliment, nežna reč. Iskreni, tako. Pogotovo ta frekvencija glasa. Završili ste glumu. Da, diplomirali. Diplomirali ste glumu. Sad treba da doktorirate na tom wellness konceptu. I to sve moramo nekad u životu, čak i da se pretvaramo da je lepo, da odglumimo lepotu i ljubav i počet ćemo stvarno da je... doživljavamo i preživljavamo, zar ne? Ja se slažem sa vama, ali možda ne moramo da glumimo. Mislim da svako od nas nosi i one lepe božanske delove sebe i te foldere, a sa druge strane svako od nas ima i onu drugu stranu. Mislim, svi smo mi ljudska bića, imamo i vrline, imamo i mane. Ja se Peđa Filipović nekad iznervira. Joj, da, zna da se iznervira, to je retko, ali zna da se iznervira. Ne volim sebe u tim situacijama. Bio sam na studijama telesne psihoterapije,
ajde da kažemo negdje da bih pronašao uzroke nekih svojih nesigurnosti ili nezadovoljstava i to je upravo razlog nekih mojih postupaka je bio usled nagomilanog ili neispunjenog besa. Nekako je kroz život stalno sa mnogo ljudi bilo ispred mene to ljudi ne treba dosta da si besan, nisu oni krivi za neku situaciju koja ti ne prija. Čak i nekad kad je trebalo da reagujem, nisam reagovao i onda sam prosto naučio da treba da pokažem i kad sam besan i da objasnim zbog čega sam besan, ali da razgovaram. Ne sad ja sam besan i treba da se čita između redova što je on pobesno. Ne, ajde da vidimo šta se to desilo, zbog čega to budiš u meni, šta želiš time da postigneš, da li to možemo na neki drugi način da rešimo ili ajde reci mi gde ja to grešim, šta to tebi ne prija, da vidim koliko mogu da se popravim, šta ja to mogu da popravim u odnosu da ne ponavljam to što tebi ne prija. Znači, ništa se ne podrazumeva. I, nažalost, ja sam često i sa svojim prijateljima i sa ljudima sa kojima komuniciram, nekako se sve kao podrazumeva, sve se malo ćutimo, pa se treba da gledamo u pasulju ko šta tog trenutka misli. Ma, našem narodu se kaže, nemoj da me masiraš. Jeste, ili ideš mi na jetru. U smislu kad me nerviraš. Pojašćeš mi džigericu. Džigericu i to sve. A masaž zapravo treba da bude relaks, treba da bude bolje od nje. Pa zašto onda mi kažemo, nemoj da me masiraš? To sam mislim na one različite vrste masaža kada nekog masirate psihički ili mentalno i toga ima i kada stvarno nekom pojedete jetru, jer to obično bude ono da vas do takvog besa dovede da hoće jetra da vam se rasveta. Ali jeste, masaža je ta zaista divna čarolija i ta divno putovanje. Možemo mi sami sebe recimo ujutru. Sad, evo naši gledalci gledaju i šta mogu oni da urade sebi, a da poprave raspoloženje ili da se malo opuste? Pa nekako mislim da je najlepše ono kad čovjek malo dodirne sebe, zahvali se sebi što je tako integrisan. Zahvali se sebi što diše. Joj, što me volim. Joj, što me volim. Joj, što volim tebe. Joj, što volim život. Joj, što se radujem. Volimo vas, gledaoci, volimo vas. Naravno, volimo. A vi nas? Da. I masaža, mislim, u smislu samo masaža toliko. Ajde da krenemo i od lica. Da malo izmasiramo svoje lice. Kako bismo rekli da podignemo tonus u jutarnjim satima, da malo se osvežimo prosto, jel da drugačije će ona biti u večernjim satima, da prilikom tuširanja malo izmasiramo svoje ramena, malo izmasiramo svoje noge, malo izmasiramo svoja stopala, probudimo 7000 dnevnih završetaka. Mislim, toliko ima 7000 dnevnih završetaka na stopalu. I svi te dnevni završetci su grupisanje refleksne zone, koji su u stvari refleksne zone unutrašnjih organa i mi preko stopala u stvari delujemo na čitav organizam. Ako nas boli određeni deo stopala, da li to znači da je neki organ ugrožen? Pa, može da bude. Ne treba, kažem uvek nekako ekstremno, ne mora on da bude bolestan, ali može da bude recimo preopterećen ili može da bude fizička neaktivnost ili upravo psihološki da izazove tu određenu bol. Ali definitivno preko stopala možemo da vidimo kako je stanje u celom telu i kako se osoba i fizički osjeća i gde je to negdje na tom, ajde da ga nazovemo, emotivnom nivou sebe blokirala možda. Da li oni koji gledaju u dlan zapravo opipavaju naše tačke i onda znaju otprilike šta nam je? Mislim da gledanje, da, ta hiromantija je nešto drugo, ali i na dlanovima isto ima refleksnu zonu. I celo telo je na dlanovima. Znači, naše dlanovi su onako posebno važni zato što su u mozgu motoričke strukture su najveće naših dlanova, tako da su one negde, kažemo, motorički nerazvijenije i neverovatno koliko su stvari naši dlanovi važni. Usisivači energije. Svega, ali i isto tako emanatori, oni koji zrače energiju. Mi darujemo, mi tim dlanovima našim volimo, mazimo, pazimo. Zato mi rukujemo kad se upoznajemo, razmenjujemo energiju. Pa, između ostalo, ajde možemo da kažemo, međutim, rukovanje je iz starih onih dana još, kada, u stvari, kada pružate ruku jedno drugom, pokazujete da nemate oružje, da ste došli čistog srca. I odatle je krenulo rukovanje. Evo, ja sam goloruk i, jel da, onda se, i onda se to naravno i u današnje vreme kao takvo. Ruke u vis. Jeste, ruke u vis, evo. Jedino oružje je ljubav. Tako je, to su ti gestovi koji zapravo emituju našu potrebu da se izmirimo sa svetom oko nas. Apsolutno. I da smo tu nekako u jedinstvu. Da bismo mi bili mir. Apsolutno. Peđa, radite po banjama, radite svuda gde je potrebno i gde se interesuju za zdrav način života, za oslobađanje od stresa, za mir, blagostanje, uživanje i zdravlje. Pa, imam tu sreću stvarno onako da sam eto, već 30 godina u masaži, kasnije to vremenom naravno prelazilo i u okvire wellnessa i spa, da kreiram wellness koncepte, radim edukaciju terapeuta i ajde, osmišljavam određene programe i tretmane koji su sad sastavni delovi zaista
onako vrlo bogatih wellness ponuda u našim eminentnim banjama, ali isto tako i institucijama koje su u regionu, u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori. Mislim, znate, velika je čast terapeuta da posle 30 godina rada mu recimo Banja Testić otvori vrata ili da mu institut Igalo u Igalu otvori vrata i kaže mi želimo brand ritual da nam napravite i da ga osmislite, da u Olimiji i Tuhilju i isto tako radite, da ne govorimo o našoj banji Koviljači, o Prolom banji, Lukovskoj banji. Mi imamo takve bogatstva. Mi imamo Niškoj banji, mi imamo takve bogatstva, mi imamo takvu prirodu, mi imamo ono što je najlepše od svega i što stalno govorim, ljude koji su najveći potencijal. Ljude koji, mi još uvijek imamo onu dušu koja je lepa, topla. Ceo naš region ima onu dušu gostoprimstva koja se ne sreće baš tako često po svetu i po nekim, a da kažemo malo ovim zemljama koje su negde evropskije ili bogatije. Mi još uvijek imamo tu neposrednost koja je božanstvena, koju negujemo i koju treba da negujemo, da ne govorim o toj želji naših terapeuta i mladih ljudi, što mene jako raduje, a naravno i mojih kolege, ljudi koji su i moje generacije, koja stalno želi da uči nešto novo i stalno nešto novo da ubaci u taj koncept koji donosi ljudima. A opet ta jedna svest o tome da svi mi koji radimo u banjama ili koji radimo u hotelima i gde nam dolaze ljudi naši ili ljudi sa strane, da su mi svi u stvari ambasadori svoje zemlje. Da mi s time što donosimo predstavljamo i zemlju. Ljudi će otići iz Srbije, otići iz Bosne, Slovenije, Hrvatske, nema veze i reći jao što je onoj banji bilo fenomenalno. Kako ljudi rade, kako su gostoprimljivi, kakva je ono priroda, kako je ono servirano, kako su oni nas dočekali, kako su s nama razgovarali. I onda se vrate, naravno. Apsolutno. I mislim, to je glavno, najlepše od svega, to spajanje potencijala čoveka sa potencijalom koje nam je univerzum ili sam Bog podario, to je priroda i to su resursi koji su fenomenalni od svega što je u prirodi, a što je nadvono lekovite, lekovito. A koliko je važno da krenu mladi da održavaju svoj organizam odlazeći u banju, u spa? Ja sam ovog leta bila u banji da bih se malo opustila, da bih se vratila sveža na posao. Odmah misle da ste bolesni. Odmah, tu su stariji ljudi. Kultura našeg naroda je da samo stariji ljudi idu u banju. Samo tek kad se razboliš, odeš sebi da pomogneš. Pa mislim da. Bolje sprečiti nego lečiti. Da, upravo ste. Lagano se nekako izlazi iz tog načina razmišljanja, zato što sad banje sve naše, a naravno i u regionu, pored tog dela koji je vezan za lečenje, koji je jako važan i koji jeste primarno u stvari zadatak svake banje rehabilitacija, grade i to božanstvene wellness objekte koji se bave preventivom. Jer poznato je svima nama da je preventiva najvažnija, čuvanje zdravlja je najvažnije. Tako da upravo ko će drugi, ako ne ta banjska lečilišta, da se bave preventivom, da upravo govore o značaju pravilnog disanja, da govore o značaju pravilnog držanja tela, kad su mladi ljudi u pitanju, kad su deca u pitanju o prevenciji iskrivljenja kičme i uopšte deformiteta kičmenog stuba. Na kraju krajeva i to je negovanje komunikacije, i to je negovanje neposredne razmene energije kada su mladi ljudi u pitanju. Ono što nama potreba to je ta ljudska nota komunikacije u ovom vremenu virtualnog sveta i ne znam, virtualne komunikacije. A sa druge strane, evo ima i toliko sad hotela, imam tu sreću zaista da radim sa izuzetnim ljudima i sa sjajnim hotelima, posebno ih istakao, eto, najlepšu saradnju u Srbiji sa hotelom Kraljevi Čardac i Spa, gde ono što ćete doživjeti u jednoj banji u wellness centru, nešto što je prilagođeno hotelu, ali opet u jednom kompletnom konceptu vi doživljavate u wellness centru tako sjajnog hotela koji je, evo, pre dva dana i nagrađen za najbolji hotel na Balkanu, Baha. Eto, tako Srbija da to ima najbolji hotel na Balkanu. To je tolika sreća i tolika radost. I vi ste dome doprineli. Pa, ja mislim, svi smo... Tim jedan. Jeste, ceo tim. I toliko je lepo što ceo tim, u stvari, ljudi, to su opet ljudi, prvenstveno Milan i Vesna Kostadinović koji su vlasnici hotela, a onda ceo tim od sobarica, od konobara, od kuvara, od menadžmenta, a na kraju krajeva i gosti. Tako divnu energiju, pa to je tako. I terapeuti. Ja uživam sa vama da razgovaram. Vaš glas mi jako prije, pogotovo u svaku doba dana. Ali mi ćemo napraviti kraću pauzu, malo mi da porazgovaramo iza kamere, onda se vraćamo u naš studio da nastavimo razgovor. Vaš dogovor. Čekajte nas, još smo tu.